interesantan klip koji pokazuje odnose koji nisu normalni. Odmah da kažemo jasno. Slažem se sa Đedovićem do toga da treba da Lilo razume neke stvari, treba je podržati. Ja sam je podržao uvijek kad je bilo, najteže uvijek sam prišao njoj i podržao sam i uvijek sam stao na njenu stranu da bi ne trebali sad nekoga gaziti ako ne pogrešite. Sad ko smo mi da mi odi sad nekoga linčao zbog toga, ali treba dati kritiku i reći šta mislim. Pričamo o klipu, Mić. Da, klipe na način kako je sad pričao, to izgleda ovako malo šaljivo, malo šeretski, malo na način da je to B.O. što kaže Miki, njemu je to jako interesantno smiješno. Njemu paljač i pivo. Ali kad to malo dublje, razmislite, ovdje se ne radi o klikerima, ovdje se radi o životu. Baš je pijani majmun razmišljao dublje o tome. Pa upravo priča, nismo mi kod njih. Samo moment, dobro, okej. Saobraćajnu nesreću od jedne reka. Nije Filipe, to si rekao, ali... Očito da ne sačemo da nismo kod Žike na slavi, nek smo na televiziji. Gdje se mjeri svaka riječ koja se kaže. I onda sad ima ovakvu priču. Kada on, evako, Dejanu i sad svi zamjenujemo da li je Dejan bio ovakav i onakav i ko je Dejan. Da li je Dejan ovo ili ono. Pravno jer ne znamo zaista kakav je. I to svi se patamo toga, stani, šta se desilo. A kad car kaže, ma dobro, to je što mi... Ne, carite kako zabija kurac ovdje najme, da, uzeo sam ženu, to je najme, to je ponižena, da, a to car radi šeretski. Radi jako inteligentno na taj najme, šta sam rekao, ništa. A kad neko kaže ovdje, li ispred me da mu tijem glavu ovdje. E, to je razlika. Ono što činite nekom drugom, onda nemoj se budi kad čini neko to vama. Kad neko čini to vama... Ja mislim da je on to uradio... Nisam pitao tebe, ti si rekla svoje. Ti si rekla svoje, Sjele. Ti si rekla svoje. A ne, da bi ponizio on tebaš više. Da, i te kako uzao sam ti ženu... Alo, znači. Dao si mi ženu, što mi je dao pivo. Ne, možda on hteo Mićo da napravi neku kako sprdnju da... Sprdnja? Ne, ne kažem da je lepo. A nemojte mi zajebavati ljudima. I da se pima, ženu sam... Vrijeđao sam bio uvijedan najgore moguće. Ako je sprdna, sprdaš uvijek u svakom segmentu. Zato i razpravamo, neko shvatio ovako, neko je na... Nemojte samo da mi se vadite na alkohol, molim vas. Znači, ja alkohol ne pijem iz razloga koji su mi jako bitni, zato što je alkohol zlo. Ali, ko priziva alkohol u sebi, a zna kad ne, ako jedno pijan napraviš problem, znaš da alkohol nije za tebe. Ako to radi stalno, to uzmaš da bi radio sve što ti treba da radiš pijan. To je tako. Imao sam ja u porodici alkoholiča, tako odlično znaš te alkohol. Tako, ko to priča, ta žvaka mene prolazi, tako da znate. Ta žvaka mene prolazi. Ta mi žvaka ne prolazi, tako da znate. Hvala, Mićo. Znači, što se kaže alkohol, to se misli, zaista da se kaže, ali to prođe tako šeretski, ali odnos Dejana i cara je... Za mene bolestan, za mene neprirodan, ali on se to tako izgradio, izvolja se tu nemješta ništa. Što? Ako se Dejan, ne duš da vam kaže stavljati. Hvala, Mićo. Tako da, to je njihov izbor, ja slučajno nemješta. Samo mislim da ovo ušte nije nimalo ni jedan slučajno. Jeste to smiješno, jeste to šeću, kaj Miki, to je interesantno za nas gledalce, ali kada se tiče nekoga lično... Jasno. Hvala, ima mnogo različitih mišljenja, zato želim što više vas da čujem. Ja bi sad volao da čujem Mikija Đuričića. Miki, ti si Filipov najbolji drug. Ti znaš u kom kontekstu, šta je on hteo time da postigne? Mi smo bili drugovi dok on nije našu devojku. Sad kad ima devojku... A dobro, normalno će te zapostaviti nego će stovati. Mi se družimo sad kad posvađa s devojkom. Ti ga najbolje poznaješ. Da li on to stvarno iz neke griže savesti prema devojku? Ma nije, kakva griže savesti, pijani majmun, bezobrazan kao ker, razumeš? Ali nije teo da povredi ni nju, ni njega, kao, ono, uzao si mi žena. Meni to crni humor. To misliš, nije imao loš rad. Meni to crni humor, razumeš? Čak mi je bolje. Sad opet, ja nisam kroz moj život bio nešto, kroz moju prošlost bio nešto moralan, zato nikad nikom ni ne moraličem. Radio sam svašta u životu i nisam ja taj koji će da kenja, da pričam ja sam za ovo. Ne, sad pričamo o caru jer ga poznaješ. Zato ti kažem, ne smatram to... Jebi ga, pa bolje da, vidim ovdje mnoga mišljenja, ja imam drugačije mišljenje. Pa bolje da komuniciraju na nekoj osnovi, nek da stuku. Da se pičkaraju, da je manje. Apsolutno sve je bolje nego to. Ja opet kažem, ljudi, Dejan nije za žaljenje. Dejan nije jadan. Dosta više tih priča i to. Dejan je neko ko se eto oslobodio ove žene. Jeste u suštinskom smislu, ali u trenutnom ponašanju je nešto što te emotivno košta, iako znaš... Ide na bolje on sve to. Ok, idemo dalje. Idemo, imamo dosta klipova, hvala vam puno, gledamo... Meni je ovo crni humor, čak Dejan koji voli crni humor. Za njega znam isto da tako voli da se zezva, ja i on smo par puta se zezvali. Hvala, Miki, idemo dalje, gledamo sljedeći videoklip.